A u jutarnjem programu još jednom se slikom selimo do Preljine, a naša Silvija će pokušati da nam na primjeru pokaže kako novi autoput može da pomogne preduzetnicima zapadne Srbije. Silvija, dobro jutro. Dobro jutro još jedno, Milane. Evo, mi smo se malo sklonili sa mraza i nalazimo se u Maruškinom prostoru gdje ćemo razgovarati upravo o tome koliko nova moderna saobraćajnica je kao preduslov za razvoj privrede može da pomogne ovom kraju i preduzetnicama. Zato je sa nama predsjednica Udruženja poslovnih žena, ali ne samo to, i potpredsjednica Udruženja čačanskih privrednika. Naravno, dobro jutro. Evo, možemo reći da autoput je nešto izuzetno važno za celu privredu i naravno najvažnije za žensko preduzetništvo, za dame koje u svom poslovanju im je vrlo važno koliko će brzo stići do svojih klijenata i završiti svoj posao, jer u današnje vreme vreme za završenje posla je mnogo važno. Znači, što pre stignete do svojih klijenata, što pre završite posao, ostaje vam dosta drugog vremena da se posvetite svojim proizvodnjama, svom napredovanju i da jednostavno imate taj dobar rezultat i zaista smo izuzetno srećni što smo dobili autoput i što za sat i 40 minuta mi smo već na destinaciji u Beogradu. Naravno, kada bude i dalje nastavak ne samo ove deonice koja je od Ljiga do Preljine, nego i do Beograda kada se završi autoput, bit će svakako bolje, jer vaši poslovi su i u Beogradu, mnoge sastanke održavate tamo, odlazite u važne institucije. Naravno, nama je to vrlo važno, pogotovo u periodu kada su nama udarni poslovi, a također će nam biti važno i za našu omladinu koja, naravno, živeći u Čačku, može za 2 sata biti u Beogradu na nekom koncertu, na nekom dešavanju i vratiti se u Čačak, jer to je budućnost i naših mladih, ne samo privrede. Ali i otvaranje novih mesta, radnih mesta, znači poslovne šanse koje se otvaraju i ta deca koja studiraju u Beogradu lako mogu i da rade u Čačku, a da žive u Beogradu. Naravno, ja mislim da je bolje da oni žive u Čačku i da rade u Čačku, a da mogu da idu na provod u Beograd. Jer naravno, na neki način ja bih mogla da kažem da smo mi sada jednostavno jedno prigradski deo Beograda, jer u svetu svi velike firme se nalaze negde izvan grada, tako da jednostavno shvatimo da smo i mi sada velika metropola. Odlično, i kada sumirate rezultate, Udruženje poslovnih žena može biti sigurno zadovoljno za ovu poslovnu godinu. Naravno, bit ćemo zadovoljne jer smo mi kao žene uvek zadovoljne. Naravno, imamo mnogo ciljeva novih, ali jednostavno pozivamo sve dame koje kreću u biznis da nam se obrate i da im pomognemo da budu još bolje i uspešnije. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Eto, šta dodati, sem da ovde žene znaju šta hoće, a evo imaju i nove saobraćajnice, tako da će lakše funkcionisati i lakše doći do svojih klijenata. Milane? Hvala.